ovo linkat ću. Još jednom u kadru, nažalost i dalje tu, i dalje propada, trunije. Ne znam, strašno, šta da se radi, njegov vlasnik tako ne misli. Zarasta ovdje stoji ispod jednog drveta. Valjda mu je to prirodna garaža, ako znam. On je ovdje nekih 15-20 godina, vidite, sva ova obloga, sva lana je izgorila od mraza, sunca. Otpala je, ajde sad vidim šta je ispod haube. To je taj jednokupac motorč. Evo ga hladnjak, fali šaraf, neko je tu skinuo. Evo, to od goriva. Filter vazdušni. Ovo je rezervoar koji je otprilike možda neki 7-10 litara. Auspuh, znači jako, jako mali motorč, jednostavan za održavanje. Evo ga, Alnaser. Filter goriva grubi, Dolfini ima, ne znam tačno. Uglavnom, strašno, ali šta da se radi, šta je tu. Evo još malo kadrova kako to izgleda. U žalostnom stanju, ali šta da ćemo, nije danas. Evo još malo ovdje vidite kao instrument tabla, ako se to može tako. Trava izrasla, ostruga. Strašno, ali šta da se radi. Evo, poluge ovdje spalo. Evo je kočnica. Evo i tamo, znači, s ove strane ima kočnicu. Evo ovdje ima ova kuglana. Ovo je gas, ja mislim, jeste je gas i dalje sajla radi, vidite, kada ja potegnem, evo je sajla, ona zateže tamo, povlači, ali nažalost džaba. Ovom traktoru sumnjam da bi fabrika mogla više pomoć, ali šta da se radi, šta je tu, nažalost je tako kako je. Ništa, eto, vidio ste šta je s tomom, ako vam se video sviđa, lajkujte, šerujte, podijelite s prijateljima da i on video, otku znam šta god, ostavite neki komentar, mnogi od vas tražu da kupe. To je jedan malo ovako nezgodan čovjek, tako da mislim da od tog posla nema ništa. Nažalost, Toma je osuđen da vjerovatno svoju sudbinu završi ovdje ispod ovog drveta, tako da, eto. To je to, do sljedećeg viđenja, ja vas pozdravljam. Lajkujte, šerujte i to je to. Vidimo se, pozdrav.